Що я сатанок з муліцією, бля? Люди, как стоите с амуницией, бывает? Има нека грачевина там на 310. Я имею нужду это. Да, да, на 310-320. Само я дубоко у шуми, баш. Да, да, на 310-320, зависи која позиција, значи има грађина, то ће да буде следећа мета, само секунду, да видим позицију са које можемо да делујемо, немојте ногу да се набијате доле. 310-320. Да, видим, ја нема никога више је боку. Idemo na ovu kontu desno od nas na 2 sata, 1 sat, kako kome. Konta 50 i snijećemo, to jest u šumu, konta 50 i polako ćemo da bauljamo do, prema konti 46. Pošto ne znamo šta se dešava, znači da li ima neka patrola nešto naredna, nam je tačka za eliminaciju ispred konte 46 na nekih 320 stepeni otprilike, znači ovo malo ima 2-3 kuće. Ista situacija kao i s ovim, samo što je manja površina, pretpostavljam. Dobro. Kako je Praga zapaljena ko šibica, jel? Vlade, svaka ti čast kako se lijepo zapalio Pragu, jebate, ko šibicu je. E, alo, alo, ljudi, tišina. Evo ga, lik, imam utisak da je, a možda i nije jeben ga usta, ispred nas, ovde, pored, neki 30 metara ispred nas, pored drve taj bio, čini mi se crni jedan. Ne, brat, ima mrtvih u Pragu tamo. Idemo polako, znači, svi lezite, formirajte liniju. Znači, formirajte liniju, dajte jedan mitraljeza tekode skroz levo. Mitraljeza tekode skroz levo i jedan sa AK-om sa njim levo. Također mi treba, koliko je mitraljeza? Dva ili jedan? Šta smo rekli? Jedan. Piše u disciplinskom pravilniku, ko mene radi, rade, veze, taj čupi. Ili ne igra. Ili ne igra, tako je. Zvučnije je bolje da ne igra nego da čuti. Pa jesi, to što kažeš. Jebote, ovo su još dimi kod mene. I kod mene. Kada? Levo od nas ima ova kuća, tri objekta, ali to nije zadatak. Ali ipak budite u pripravnosti, možda se desi neka patrola dođe odatak. Nama je zadatak, znači na glavnom putu ispred nas kurs neki 320, one tri objekta, znači desno od autobuske stanice. Dobro. Polako se približavajte, nemojte mnogo da jurite. I ova dvojica što sam rekao, znači imamo tri snajpera, nek jedan snajper krene sa leve strane. Jedan snajper nek ode levo, znači sa leve strane Prage. I hoću da mi jedan sa šta god ima, ne znam da li ima neki AK, šta već, kratku pušku, nek ide desno. Jel nemojte da budu samo snajperi, ova dva snajpera s desne strane izginuće. Ako vam neko priđe blizu. Ja sam iza Pragi, gledam one tri kuće dole prije. Dole, kakva je situacija, ili ima nešto? Bilo šta. Za sad čisti, prije. Čisti. Put je čist, mi smo došli. Vizualno imamo put. Alo, ajde sad pričajte preko radio stanice, pošto su se raširili. Objekat.
se čučeće, a? Pognuto vidimo. Ne možemo ovdje polako na nišan pognuto sve prije. Može, može, može. Bitno su prešli onu čistinu, jebi ga. Uzmite zakon u ovoj šumi ovdje ispred vas, ovih 7-8 drveta što ima. I formirajte kružnu odbranu za moment, samo da im kakva je situacija. Pazim istok. Zapad, jugozapad. Sever, sever i zapad. Na Milanče, to je Milanče ranje prije. Pazi ovdje kod ambara, ne ide tamo. Ide bomba kod ambara, neprijatelj tu prije. Bomba kod ambara ovdje prije. Ide još jedna kod ambara, levo prije. Ko je ranjen? Mlađe, ti rano. Ajde, brzo, recite mi kome treba pomoć. Ko su nam doktori prije? Nemoj mene da zvekati, ja sam kod onog kamenja preko puta puta. Čekaj, tu ti onaj mitraljez, njega si vidio. Evo ga. Skinu sam. Bio mitraljez, Petra. Da leči. Leči ga. Ajde, laži, leči ga onda. Ovo snajper gore kod kamenja si ti, znaš? Ja sam ranjen. Ti si ranjen. Ajde, leči, ja ću tebe ti zakrati njega. Da, pravca zapada prije, s boka vam dolazi. Morat ću ti dan first aid sada. Vidimo ICPR.
Znaš šta, kad je teško povređen, može samo doktor da ga izleči. Zadatak izvršen. Bravo majstore. Bravo, na ovoj poziciji zadatak izvršen, ostala još jedna pozicija, prijem. Dolazim kod vas, nemoj da me zveknete. Ti si mlađe, okej, sada ne znam za Milančeta, kažem samo doktor može izvršen. Dobro, dobro. Treba nam jedan doktor ovdje na Milančeta, prijem. Dolazim gde? Ti si doktor, možeš ti. Pogledaj na mapi, piše ti plava ova oznaka gdje je ranjen vojnik prije. Nesta Milanče. Ujebote, šta je te? Ovo je dobro izvršeno. Milanče, vjerovatno... Aha, to se povukao. Samo doktor može da ga zaleči do kraja. Stigao sam, stigao sam. Znači, samo doktor. Znači, svi mogu da daju prvi zavoj epinefrin i morfin, ali samo može da hiluje do kraja doktor. Stabilizujem ga. Zato ja nisam Nemanju mogao da podignem do kraja. Da sam kuku doktora zvao, jebi ga. Ništa, ovaj deo smo ovdje zadatke izvršili, ostalo nam još jedan tamo. Kako vam se sviđa ovaj puška što je nabela vojska Srbije? Ajde, samo se skupite tu blizu da se dogovorimo šta ćemo dalje i da vidimo ko ima povređen da se izleči. Drugo, mi smo ovdje kod desno ovog barake da lečimo ovaj Milančeta prije. Važi, važi, šta radiš to mi? Dobra puška, a mlađo? Ajmo onda, idemo do Gruja, a? Tek imamo gdje je Gruja. Evo, gusto Milanče. Milanče, gdje si? E, ljudi, bilo bi lepo ako bi hodali, barem pognuto malo. Nikad ne znam, možda se da se dofi pripucaju. Ajde, dođite vamo do mene. Znači, evo, ne znam da me vidite, evo, ustao sam. Ima Luton je ostavio RPG, tako da neko od vas koji ima kratku C možda uzdava RPG. Gruje, ja sam skroz tanak sa mojom municijom, ja koristim znači 5.56 ovaj NATO municiju. Znači ja bi zato da odemo do baze, nemam ni potrebni basača granata, više nemam jednu granatu, nemam ništa bukvalno. Ajde dođi vidi šta ima od Lutonovih ovdje, možda nešto možda iskoristiš. A sve jedno nam je onaj zadatak usput, znači do baze, jer prvo da se tamo obskrbimo pa onda nazad. Do kraja. Šta ćemo Gruje da... Ništa, ajde, dođi, dajde se kukam. Ajde. Pa ja stigli su, mlađa je tu, Nemanja je tu. Ajde da se skupimo svi, da vidimo koliko nas je ostalo, šta imamo od municije i da vidimo da ćemo dalje, će se vraćati. Ja sam jako... E, Milanče, neka nam natovari u ovaj... Milanče, ako se čujemo, dođi Land Roverom, natovari nam u bazu, ovaj... Po porudžbini, evo šta ćemo ti sad prijaviti. Pedro, ja sam tu kod vas na jednom 300 metara od vas prije. E, jebiga, ništa, ja sam tanac municija. Ajde, bilo bi lepo ako bi moglo da se vratiš gore, pošto si blizu. Jel da se ne vraćamo svi gore, možeš ti lakše će bude tebi jednom nego nas šest da se vraće gore. Još odavde. Znači, na tovari uzmi Land Rover i vrati se. Znači, kad budeš otišao gore, čućemo se radio vezu, onda ti kažemo šta nam treba. Ne, imam. Vremena napreću. Ili dođe ovamo Land Roverom do nas pa pokupi mene i koga još pa ćemo ti pomoći da utovarimo kutije zajedno ove municijski Land Rover. E, ali nema, ne treba mnogo da vidimo, čekajte da vidimo situaciju. Ja imam... Ok, samo stignem do vas. Imam još 5 sanduka sa municijom, ja lično. Dobro, ali ti imaš mitralje zjebate, ja nemam nijednu granatu za podsevni, nemam okvira. Ok, znači podsev, treba ti... Granate podsevne, treba ti 178 okvira, šta je to, stanag? Da. Dobro, vas dvojica, imate istu pušku. Ja imam 7 okvira još. Znaš šta, možemo napraviti ovdje pauzu jednu, recimo od 5-10-15 minuta, pa dok ja i Milanče odemo do gore, do bazi, kome treba, možda će neko zameri neko oružje da uzme nešto drugo, znaš to. Dobro. Znam se da konsolidujemo se. Ja predlažem da neko od ove dvojice, pošto... Čekaj, Nemanja, ne znam da li da neko od vas dvojice, brate, zameni pušku. Vas dvojice snajperista, a? Ja bi zamenio, brate, meni je ovo
zamarane. Pa jako jer, ne, to za blisku jer, borbu nije ni slučajno. Znači. Da, da, nije za kura, zato optika te jebe za blisku borbu. Da i ništa, kad bude ovaj, kad Milanče bude došao gore, da mu kažemo, samo reći šta da ti ponese, to je to. Ma ne, ja sam mislio s njim, ja sam mislio s njim dodam do baze, možda bi zamenio ovu pušku, znaš, jako mi je neprecizno. E, ljudi, onaj moj rover, što sam ja došao s njim, blizuje, brate. Aj za mnom, ja ću da se dodam do rovera, brate, idemo svi gore, ajde. Ajde, ajde, možete, ajde, ajde. Evo, nema ja tu kod njega. Ajde, ajde onda, pa onda dođe, nek dođe on po nas, označi se mu na mapi gdje se nalazimo. Dobro, napišemo na mapi gdje smo mi, pa nek dođe do nas on. E, me čuješ, Milanče? Pratite me. Čekaj, čekaj, stani, stani, stani. Nemanja kaže da je Milanče već kod Land Rovera, tako da nema potrebe, idemo da njega doći on do nas prije. Recimo nek dođe ovdje do nas pa jedu pauzu, napravimo 15 minuta. Ima onaj Land Rover bio što sam ja došao s njim, tu je blizu. Aha, pa ajde dođe onda do nas. Milanče, jesi ti uzo Land Rover sa kojim je Nemanja došao? Da. E onda ga zajebo. Onda nema Land Rover. Evo za ništa. Evo ga, da vas čujemo. Dajte, ustanite, pićemo gore. Pićemo gore, nemojte da... To ti profesionalni vozač je bio. Gledamo ovog shiptera ovdje, ajde odvedi nas u bazu pa ćemo napraviti jednu pauzu od 15 minuta, se konsolidujemo. Može, ja? Pa može, ali ja moram da idem već. Pa ništa, onda ćemo nastaviti sutra, evi ga. Ajde, samo da idemo u bazu. Ček se, naduđem, ja već. Evo, ja sam ušao. Ajde, upadaj ti pa će nas Milanče odvesti gore do baze. Ček, vidim samo, gdje ste vi, brate? Evo smo na putu kod onog belog gambara. Što idet pomoć, idet pomoć, no gdje pak ne znaju. Kolona u kojoj... Pa imam samo ka putu dole. Aha, vidim vas. A što mislim, odlo da kućim? Ajde, ajde, ulazite vi polako, ja ću da pokrivam dok uđete svi. Ajde, ti vozite mi rovno. Ove kućete dele. Duši svi. Jesmo, jesmo, kada grojite. Idemo, čak, vozi. Čak, nema mene nazad, evo, još nema mene dođe. A ti reče, jesmo ušli. Hajde. Tere. Ovdje Miško. Zatim, sad gledam, pa niko nije, niko nije poginuo, znači da kažem do kraja, moramo da ne pokušimo. Ovo, ne, ne, nije, nije poginuo niko. Jedino ako iskuri vrijeme za lečenje, onda se svaki kao da je. Da, meni što da. Ali to je tako namešta, znači samo doktor može da da hive, koji da već. Ja sam provio zajem neki nešto nešto što sam dao na prvi zavod, turnike su stabilizacije, ali žabe se nije dosta da se da bi učeći pomoć o vremenu u sebi. Ćemo, ja ne znam, onda ne vredi ni da nastavimo nas trojice, četvorice.
A, da igramo sutra, onda da nas snimi. Pa možemo sutra. Pa može da se snimi nekako. Pa, e, ima Persistence i Battlefield uključen, znači na serveru, tako da ako niko ne bude ulazio da igra na serveru, ovo će ostati... A znam, glupo mi je, jebi ga da menja. Ne. A pazi, u svakom slučaju neće moći, ovaj, dvojica, trojica ako uđu neće moći da završe, znači ima još dva zadatka, znači... Ali će da trkaju, tu ima da ginu, da jebu vale, da se zajebavaju, znači... Pa ne znam, šta predlažete, evi ga, ja ne bi... Ja ti kažem, znači, što se mene tiče, uzmi lepo i promeni šifru do sutra i ko da će to sad neko, brate, da kažnjava ili bilo šta, mislim. A znaš šta ne bi, znaš zašto, zato što smo Jastrebu dali poveri odgovornost za server jebi ga, znaš, onda mi je glupo sada da se ja bakćem u to jebi ga, to je njipak ne uzgleda. Napišu smo poruku na forumu, privatnu poruku, e, igrali smo, promenio sam šifru, samo da ne bi neko od ovih novih ušao i ne bi se sjebao, da ne bi sjebao misiju, pošto smo stali tu i tu i gotovo. A ne bi, onda će svako to da radi, svaki put kad igra misija, neću, neka ostane onako kako jeste. Ovaj, u svakom slučaju, ali malo nas imađu, 1, 2, troj četvorica nas ima, nema šanse, ima još dva zadatka ove jačine, znači nema šanse. Da, kad smo krenuli, brate, znači otišao nam je mali Darko, otišao Nemanja, ovaj, Luton, Dinča, Milanče, otišao znači, Luton, Milanče, to su, brate, četiri čoveka, brate, četiri cevi. Je. Pa da, nije malo. Mala stvar, je. Aj, Milanče, potrebno.